Neko napravi velike grudi sa 180 kg na benchu, neko sa 120, ali nikoga nećete videti da je napravio velike grudi radeći bench sa 60 kg. Zašto je to tako? Zato što ako hoćete da budete veći, morate da budete jači. Pogotovo ovo važi za one koji su na početku. Kasnije kada vi imate 5 godine treninga iza sebe, onda možete da se oslanjate i na mind muscle konekciju, na stretch i squeeze i na neke druge alate, ali kada ste na početku, glavna stvar za vas je da morate da jačate. Šta god vi trenirali, da li izradili street workout ili trenirali u teretani, mišiće povećava ako ste vi jači. Ja vidim često ljudi u teretani koji treniraju 5 godina i oni me pitaju nekad, brate, a šta da radim da povećam mišiće i daj mi neki savjet, a ono ja kažem, moraš da jačaš. A ja vidim kako radi bench sa 50 kg, 60, se radi tako 5 godina trenira. Kad dođeš do 120, 130 kg u seriji bencha, tada ćeš i biti veći, mišići će sigurno biti veći. On kaže, ne, brate, ja neću puno, ja sam teo samo malo, ne bih ja toliko. Nema tu samo malo, znači to što se vama čini da vi hoćete samo malo, to nije malo. To je možda 10-15 kg mišića razlike, a da biste došli do te razlike morate da trenirate jako i morate da gurate telo dovoljno van zone komfora da biste postigli te rezultate. To što vam izgleda malo, to vam je tako zato što imate lošu percepciju. E sad ja ne mislim naravno da vi ako uđete prvi put u teretanu stavite odmah što više kilograma tako da srljate kao budale, zato što ljudi svakako mogu da razumeju ovo što ja govorim. Kada uđete u teretanu, ako možete da radite sa 50 kg bench, radite sa 50, ali gledajte u buduće da recimo kroz godinu dana dođete do 70-80 kg, kraja druge godine da dođete do 90 kg, do 100 i tako gledate vremenom da napredujete. Ako dobro trenirate i dobro jedete, sigurno ćete napredovati, nema šanse da ne napredujete. Pogotovo na početku da dođete od 50 do 100-110 kg na benchu, to je najlakše. Kasnije već kada pređete 120 kg, onda je dosta teže se napreduje, što ste dalje od homeostaze, onda se usporava napredak. Ljudi često vole da kažu bodybuilding nije powerlifting. Da, nije, ali opet u početku je dosta slično, zato što vi na početku nemate iskustvo, imate dovoljno razvijen mind muscle konekciju, da imate osjećaj kao što ima Chris Bumstead ili neki klijenti Miloša Šarčeve, vi ste od njih jako, jako daleko i ne možete vidjeti da gledate one koji treniraju 10-15 godina, da trenirate kao oni, zato što recimo Chris Bumstead kad sedne da radi grudi na nekoj mašini ili leđa, on tu može jako dobro da kontrahuje i on tu mašinu iskoristi u dve serije ono što vi ne možete u 10 serija da uradite. Zato što ljudi uglavnom kada krenu da snimaju trening, oni to rade tek kasnije. Primer Chris Bumstead. Oni prikazuju svoje treninge posle 10 godina treniranja u teretani. Tani je bilo mnogo dobro što je Nixa snimao zato što je on najprirodnije trenirao, tako da kažemo, nije imao najbolje u teretanu, nije imao najbolje mašine, kao što imaju Amerikanci ono teretanu od 5000 kvadrata i za svaki pokret imaju mašinu i onda se trenira dosta drugačije. Međutim, kada se na početku to ne prolazi, to je bolje da trenirate sa tegovima i da vam odnos slobodnih tegova i mašina bude nekih 70-30% korist tegova, tako ćete najbolje napredovati. Zašto se, na primjer, u street workoutu dobro napreduje, a u teretani ne toliko? Često ćete vidjeti street workout atlete koji izgledaju mnogo dobro i zato je i postao popularan toliko street workout, dok na primjer u teretani od 100 ljudi ćete vidjeti možda 5-6 koji izgledaju jako ozbiljno, ovi ostali su u prosjek. Zašto je to tako? Kada počnete da trenirate street workout, vi imate tu samo 4-5 vežbe koje radite i na njima ćete sigurno napredovati. Znači ako vi radite zgibove, sklekove, propadanje, vi ćete tu sigurno napredovati jer svakodnevno ponavljate te obrasce pokrete i nema šanse da ne budete bolji. Međutim, ljudi kada odu u teretanu danas, pogotovo recimo Beograd, Ahila i teretanu, i oni rade 100 vežbi, a ne napreduju ni na jednoj. Uzmu da odrade leđa, imaju 10 sprave u teretani koje rade leđa, moraju da prođu svaku spravu jer oni misle da što više odrade, što više sprava prođu, da je to bolje. Jer kao pogodio sam mišić iz svakog ugla, odradio sam trening perfektno. Međutim, to uopšte nije tako zato što džaba ste vi radili 10 mašina ako ni na jednoj niste napredovali, niste progresirali. Street workouteri za leđa rade samo zgibove recimo. I jeste to jedna vežba, ali kada ti dođeš od 5 zgiba koje možda uradiš do 30-40 zgiba u seriji, ti ćeš sigurno napredovati. Zato je street workout mnogo dobar. Kad ti toliko progresiraš, mišići moraju da budu veći. Ako trenirate u teretani, to ako ste i početnici, odradite gibove i još dve vežbe pored toga, recimo jednu za sredinu leđa kao što su vesanja i još jednu vežbu i to će vam biti sasvim dovoljno ako na te tri vežbe napredujete. Gledajte ako danas radite 5 gibova da za 6 mjeseci uradite 10, 12, 15 gibova, zavisi koliko se posvetite. Ako stojite u mestu, džabe vam da radite i 100 mašina. Još jedan veliki problem danas je što se promoviše i pravi se velika razlika između treninga za hipertrofiju i treninga za snagu. Da biste razmišljali o treningu za hipertrofiju, vi morate da imate za sebe bar jedno 4-5 godine kvalitetnog
tog treninga. I tek onda možete da razmišljate u tom smeru da sa slobodnih tegova prelazite na mašine, cross mašinu, kablove, sajle itd. više na izolacijske vežbe. Kako kasnije budete napredovali, onda prelazite na 50% slobodni tegovi, slobodne vežbe, 50% mašine, sprave i onda kako budete još napredniji, da možete da pređete malo više na mašine. To je već onaj nivo kad imate 6-7 godina treninga, 70% da budu mašina, 30% slobodni tegovi, zato što kada ste toliko napredniji, da dižete već i dovoljno velike kilaže, da morate i da razmišljate o tome da štedite CNS, da mnogo bolje programirate trening. Kada čučen zamenite hex squatom ili smith mašinom, onda dosta manje crpi CNS, tako da vam ostavlja više prostora da odradite veći volumen. Nikad nećete videti ljude koji se spremaju, evo sad je Mr. Olympia za nekoliko dana, pogledajte te ljude u open kategoriji ili čak u klasik fiziku gde je Chris Bumstead, nikad nećete videti da oni rade slobodne čučnjeve, mislim jako retko ko to radi. Uglavnom radi ili hex squat ili smith mašinu, leverage squat, znači mašine koje zamenjuju taj obrazac pokreta, baš iz tog razloga da bi štedili CNS i zglobove, jer kada radite 150-200 kg na čučnju i više, onda to dosta crpi telo, a i recimo kada vi dođete do tolike snage, onda vi mašinu možete jako dobro da iskoristite, imate i dobru kontrakciju, dobar mind muscle. Ja znam da će se sad naći neki ljudi koji kažu, brate, to nije tačno, ja radim bench sa 60 kg, ja sam izgradio dobre grudi. Nisi izgradio dobre grudi, verovatno si klinac, ono imaš 17 godina i sebi izgledaš dosta dobro, ali nisi izgradio dobre grudi. 60 kg je jako malo da bi telo za to gradilo neke velike mišiće. Morate mnogo dalje da se gunete van zone komfora i dalje od homeostaze da bi telo moglo da izvuče maksimalan potencijal i da izgradi velike grudi. Znači, nebitno je da li radite bench ili radite neku drugu vežbu, ja vam ovo govorim okvirno da shvatite šta je poenta. Koji kažu, ali brate, Alex Eubank ima dobre grudi, on radi bench sa 80 kg. Da, Alex Eubank ima takve grudi zato što ima mnogo dobru genetiku za grudi. Ti da bi izgradio takve grudi, ako si ispod prosječan, ti moraš da dođeš do 120 kg na benchu i opet je pitanje da li ćeš imati grudi kao Alex. Ja to ne govorim zato što ja volim, nego zato što su to činjenici. Tako da, to bi bilo to za ovaj video. Hvala što ste gledali, ostavite like i subscribe na kanal i vidimo se u sledećem videu.